A mi sad pričamo o jednoj zanimljivoj temi. Nedavno je preminula Louise Hayes, koji kažu da je bila najpopularniji life coach na planeti. Prodala je mnogo, mnogo knjiga. Na preko 30 jezika su bila prevođena sva ta dela koje je napisala. I nekako je dovela do dileme psihoterapija ili life coaching onima koje je to potrebno. E sad, kako je uopšte došlo do te dileme, da li jedno isključuje drugo? O svemu tom razgovaram sa profesorom doktorom Milenom Ilićem, neuropsihijatrom i psihoterapeutom, što nije nevažno u ovom slučaju, i Sinišom Ubovićem, koji je inače glumac, ali je prošao školu Louise Hay i, kako vi kažete, vi ste jedini ovlašćeni edukator, je li tako? Tako je, budućih trenera tih programa. Znači, ovde ih uopšte nema trenutno u Srbiji. Znači, ne postoji niko ko po izvornim principima sprovodi edukaciju filozofije Louise Hay. Ne postoji niko ko bi mogao da obučava buduće trenere, ali postoje treneri koje sam ja obučio kroz program za koji sam licenciran. Tako da u tom smislu postoji nas 12 u celom svetu koji smo dobili zbog određenih rezultata koje smo postigli. Dobili smo tu mogućnost da prenosimo dalje u stvari tu metodologiju na taj način kroz trening. E sad, čemu vi to obučavate ljude širom sveta? Ono čime se negde bavim kroz tu edukaciju jeste da prenosim u stvari originalni program koji je Louise Hay napravila pre 30 godina. On je zasnovan na čemu? Ajde, da mislim onima koji ne znaju. Ja znam da je imala mnogo sledbenika i ove priče i za njih, ali i za one koji ne znaju zapravo čemu se. Ono po čemu je ona specifična jeste činjenica da je ona neke upravo stvari o kojima će posle i doktor vjerojatno da priča, približila ljudima jednim vrlo jednostavnim jezikom. A to je da suština njenog učenja jeste da moramo da se okrenemo sebi, da je potrebno da fokus stavimo na sebe, na prihvatanje sopstvene odgovornosti u onome što nam se dešava, ali isto tako da shvatimo i da one okolnosti koje su nam se dešavale u životu, da postoji mogućnost i da u nama postoji snaga da ih prevaziđemo kroz određene tehnike. Dobro, to se radi tehnikom afirmacije, kako još? To su određene, da, tehnike afirmacije, vizualizacije, meditacije, ali isto tako i prolazak kroz određene segmente, nešto po čemu je ona značajna, to je jedan segment koji se zove unutrašnje dete, zatim porodični odnosi, porodične konstelacije, zatim veliki segment njenog rada zasniva se na opraštanju, što je vrlo, vrlo praktičan metod koji se koristi u toku tih radionica, gde ljudi mnogi se nose upravo sa tim problemom nemogućnosti da oproste neke najveće stvari iz svog života, ali ne znaju način kako da to... Doktore Miliću, kada ova priča kreće u pogrešnom pravcu? Po meni je priča zasnovana na jednoj dobroj ideji, ali ta ideja nije uopšte nova. A ono što je moj problem sa tim svim, to je što je taj metod zasnovan na jednom kratkoročnom programu, nešto što i Biblija i sve velike religije nude kao put, znači spoznaje, prihvatanja, vere u nešto što je pozitivno, dobro. Ako postignete veru, vi možete hodati po vodi, ali to se postiže postom i molitvom. Ceo život to ljudi rade. Koliko shvatam, ovi metodi su vrlo kratkotrajni, znači to je po par kurseva, po 20-ak dana, očekuju se velike promene, to po meni nije realno, već u startu to nije pozicija koja može da bude nešto što traje. Inače bismo obesmislili mnogobrojne filozofe, mnogobrojne škole, sve ovo što mi radimo, delovalo bi kao smuti pa prospi, jer zašto mi tolike godine pokušavamo da menjamo ljude ako postoji metod koji to može koliko sutra. Da. Gospodine Ubović, sad, koje populacije je namenjena filozofija Louise Hay? Apsolutno svakome ko želi da radi na sebi i svakome ko nije u polju nekih graničnih zdravstvenih problema, ali u suštini namenjeno je svakome. Kod mene na radionice, na edukacije dolaze i vaše kolege, dolaze ljudi, dolaze
žene koje rade u supermarketu do doktora nauka. Tako da, jednostavno, na neki način je Louisa Hay kroz svoj rad doprla do mnogih ljudi, kao što ste rekli, do zaista miliona. Tako da oni negde u tom radu prepoznaju neku istinu koja ih vodi ka tome. I ja se ne bih složio sa ovim što kaže doktor da je to kratkoročno. Zato što ukoliko neko zaista želi da radi na sebi i ukoliko zaista želi da pristupi tome, on će možda nekada i konsultovati i nekog drugog, ali jednostavno mislim da je to jako dobro polazište za nekoga ko želi da unapredi svoj život. Ne govorim o slučajevima kada su to u pitanju ljudi koji zaista pate od nekih težih psihičkih poremećaja, jer tu pozitivna psihologija čak može da bude i veoma kontraproduktivna. Zato što može da ih zanese, da im se učini kako vrlo lako mogu da urade neke stvari, a vrlo brzo mogu da se vrate u još gore stanje. Doktore, ste imali u svojoj praksi ljudi koji su pokušavali prvo sa metodom Louise Hay, a onda od vas potražili pomoć? Svakako da, dolaze ljudi koji su pokušali razne metode, ne samo metode koje se nude tom New Age pozitivnom psihologijom, nego i oni ljudi koji su probali druge psihoterapijske škole. Naravno, postoji... Pričamo sad o Louise Hay, zato što je bila opijum za masu. Naravno, ali evo ja opet moram da komentarišem, ovdje je principijalna stvar u pitanju. Znači, pazite, škola kod Platona, najduža institucija u istoriji, je trajala 900 godina, a školovanje je trajalo 10. Dakle, Freud, koji je začetnik i zaista vanredan, jedan um, je napravio školu da biste neku promenu napravili, treba vam 5 godina, 4, 5, da dolazite 3 puta nedeljno. Da li zaista verujete da postoje čuda? Ovo meni deluje kao obuka u čudima. Pazite, čuda se događaju. Možda postoje ljudi koji, prolazeći Golgotu, kao što imamo u istoriji primere, kao što je možda Louisa Hay, došla je do nekih spoznaja, ali preneti tu spoznaju na druge i da to može svako, to mi deluje krajnje nerealno. Sinđa, jel vi kažete ljudima koji dolaze na obuku kod vas da ta vrsta promjena koje teže i koje žele mora da ide postepeno, da traje duže vremenski period? Ono što ja kažem jeste da u stvari nakon završenog ili radionice ili treninga, da tek tada počinje u stvari rad, da se taj rad nije završio u tom trenutku. Pa od tog trenutka oni su dobili određene smernice, dobili su određene alate, ali nije se završio taj rad, zato što od tog trenutka oni treba da nastave da se... Treba da se edukuju dalje ukoliko žele da budu neko ko će da bude edukator, a ukoliko žele da rade na sebi... Sad pričate o profesiji edukatora. Govorim, da. Ja vam kažem, interesuje me, da li vi ljudima koji traže pomoć i koji dođu prosto privučeni formulom uspeha u smislu afirmacija i svega ostalog što može da im pomogne, da li im kažete to ne može da tako kratko, za tako kratak vremenski period da donese rezultat? Naravno, ja kažem da je to nešto... Vi morate da radite šta još? Znači, ako ste se sreli sa afirmacijama, ako ste se sreli, ako je to nešto što za vas ima smisla u tom trenutku, to je nešto što treba praktikovati. Šta je afirmacija, prvo recite ljudima? Afirmacija je pozitivna ideja, pozitivna misao, sve ono što govorimo, sve ono što da svojim govorom, da svojim mislima vodite sebe ka rešenju. To je kao kada kažete detetu, pazi, nemoj da padneš, ili kao pazi, saplećeš se, ili gledaj kako hodaš. Mislim, u smislu da jednostavno šaljete poruku koju želite da se desi, a ne poruku koju ne želite. Dobro, da bi to uspjelo za jedan duže vremenski period, oni moraju da rade šta još? Pa oni moraju da praktikuju te tehnike koje su dobili. Znači da ih upražnjavaju u svom svakodnevnom životu, da se dodatno edukuju ukoliko ima potrebu. Dodatno edukuju čime? U kojoj oblasti? Čime? U toj oblasti za koju su se... Dalje. Pozitivne psihologije. Mogu u oblasti pozitivne psihologije. Ja sam osmislio nakon tih radionica da ljudi mogu da dolaze jednomesečno. Ja radim predavanja, radim razne radionice druge koje mogu da im pomognu, da im budu podrška na tom putu dalje. Šta sad ovdje može da pođe pogrešno? Ako se ne osvesti onaj drugi deo sebe koji nije samo pozitivan, dakle, koji nema samo pozitivne iskustva? Pa naravno da može mnogo toga da pođe pogrešno. Vi ovde sad govorite o tome da praktično ako imate dve zdrave noge možete trčati koju se im bolt. Ako dovoljno u to verujete. Pazite, vera, to ne je sporno. Ako verujete, hodat ćete po vodi. Koliko ljudi može da veruje? Dakle, u tome je problem. Sve je to lepo, sve je to zavodljivo. Ljudi na to vrlo lako, da kažemo narodski, se primaju.
Nema toga ko neće krenuti tim putem koji nudi rešenje koliko sutra. Definitivno da Siniša kaže da će to trajati, ali pazite, oni nude promenu za 21 dan. Pa ja to imam svaki dan. To je placebo efekat. Ali da mi neko trajao, da mi neko promenio sebe, to je proces koji traži vreme. Što je složeniji, što je zahtevniji klijent, i kod nas dolaze ljudi koji nemaju nikakve evidentne probleme. Dolaze zbog ličnog rasta i razvoja. Ali on, da bi to postigao, mora da dođe do nekih spoznaja o sebi, do neke istine o sebi. Ne da dođe i da mu kažete, mislite dobro, bit će dobro. Naravno, postoje tu neke tehnike koje su oni razvili. Ali pogledajte, sve te metode, dođite, dvodnevni kurs, postajete edukatori. Pazite, to je potpuno nerealna priča. Nije životvorna priča. To će trajati. Da vidimo koliko to traje posle 10 godina. Kakve promene se postižu? Da li je to neko pratio kroz vreme? Jeste li pratili? Je li neko pratio? Pa, meni je sad ovde zanimljiva ova priča u smislu što kod mene, na primjer, na radionice dođu ljudi koji su bili na psihoterapiji dugo godina pa nisu postigli rezultat. Da, tako da je sve to, tako da je sve to nekako može da se posmatra iz više uglova. Ali u suštini koliko mi i kroz psihoterapiju, koliko mi uopšte možemo da spoznamo, da li ćemo mi zaista spoznati sebe. Meni je negde, ja ne volim kada se priča o nečemu što se ne poznaje. U smislu, voleo bih, na primjer, da neko vidi, da prođe neko kroz taj program, pa da onda razgovaramo. Dobro, u smislu šta sve taj program pokrije upravo. Sve te knjige koje je Luisa Hay napisala takođe nude neku vrstu programa i edukacije kroz te knjige. Ja sam uče videla, upravo znači... ovo što je doktor rekao, što jeste suština, s čim se potpuno slažem, a to je spoznaja sebe, da vidim ko sam to ja. Da vidim, ali znate što je problem onda? Ljudi ne uspeju to da urade preko knjige koje im se nude i preko formula koje su tamo napisane i onda osjećaju dvostrukli problem sa sobom. Mi imaju problem kako su ušli u rešavanje preko Luisa Hay, preko Luisa Hay nisu uspeli u 90% slučajeva čitajući knjige, osjećaju se duplo neuspešno. I onda dolaze kod doktora. Šta se onda događa? Pa pazite, ja ne kažem, ne sporim da Siniši da postoje limiti u svakom poslu. Nismo ni mi čudotvorci. Problem jeste što se oni nude kao čudotvorci. To jeste problem. Dakle, ako vi kažete da svako ko može da veruje, a da bi verovali, morali bi biti u istini, istini sa sobom. Vera jeste istina. Recite mi koliko ljudi. Dakle, pogledajte koliko isposnika imate koji su stigli do kraja tog puta vere. Od Svetog Nikolaja Velimirovića pa na pune su knjige, svetootačke, takvih priča. Ljudi su život posvetili. Ovde dođete i kažete instant varijanta, prečica, evo vam put do vere, put do Boga, put do ostvarenja, do sebe, do svega što želite, samo poželite i verujte. Pazite, to su fraze. Budimo realni, to su fraze. Luisa Hay je bila i izuzetno dobar menadžer i dobar pisac, sudeći po knjigama pisala. Šta mislite da je najvažnije što je ostavila kao svoju zaostavštinu? Znači? Pa, meni uvek u glavi odzvanja njena rečenica sa jednog njenog predavanja, a to je ja učim ljude da vole sebe. I to je negde, ali ne u smislu egoizma, nego zaista da vole i da prihvate, i da prihvate po, sebe i da je tu negde njena poruka u stvari naj... Doktore, da li Luisa Hay nanela više ili štete takozvane pozitivne psihologije? Ma ja mislim da je generalno pozitivna psihologija jedan kako bi rekao, nešto što nije dobro, nešto što nije dobro, nešto što obećava, nešto što ne stoji. Dakle, ja opet kažem, nije stvar u tome, kako Siniša kaže, upoznajte se s tim. Imamo čitavu istoriju religije, filozofije, psihologije. Da li je Luisa Hay bila pozitivna pojava ili ne? To je ono što mi je interesuje. Po meni ne, ništa od ovih priča nije pozitivno, iako ne sporim da nekim ljudima može pomoći. Ja moram da kažem da se ne slažem zato što je vrlo praktično sve to što ona radi. Hvala što ste bili gosti u ovom programu.